Kada dolaziš i kako na ideju za jednu ovakvu priču? Pa ja sam kao student filmske režije imao neku vežbu na predmetu televizijska režija da smo snimali za Special Olympics neke spotove kao za Special Olympics je na fondacija koja organizuje neku vrstu sportskih takmičenja. I tada sam prvi put zapravo imao priliku da uđem u dom u Sremčici i tu kada sam, je to bilo? To je bilo 2003. godine, recimo. Aha, znači baš davno. I tu sam proveo jedan dan i snimio taj spot koji je bio jako zanimljiv o nekom dečku koji igra košarku. I onda sam odlučio da se vratim na kraju te godine, mislim i da snimim jedan dokumentarni film o nečemu što sam tu čuo da se dešava, a to je ta okosnica priče koja će biti kasnije film Oaza, o dve devojke koje su zaljubljene u istog dečka i koje imaju neku vrstu fatalne ljubavi i institucije koje ne zna šta će za tom ljubavlju da radi jer im proizvodi samo probleme. I tu je više bilo iz pozicije institucije i tog vaspitača koji se bori sad sa tom novom okolnošću. Ali meni taj motiv bio zanimljiv i onda sam tako razmišljao godinama kako bih mogao uopšte tu priču da ispričam kroz igrani film, da bi nakon skoro, ne znam, 12-13 godina. Nekim stvarima je potrebno vreme da sazru. Upravo to, baš to. Neke stvari moraju da sazru. Ja sam to imao dugo kao neku priču na kojoj radim, ali ona kad je sazrela, ona je snimljena. Tako da, kod mene to ide tako, mnoge priče stoje tako i onda se neka desi ili ne. Ovde se to baš kristalisalo dok nije došlo u neku jasnu strukturu koja je postala posle film i kad je to meni postalo jasno kako taj film treba da izgleda, ja sam scenariju jako brzo napisao i onda su se i ostale okolnosti nekako sklopile. Da. I film se jako brzo onda desio. Da postoji nešto u životu kada se opredeliš i doneseš odluku da kreneš u određenom smeru, stvari kada ti počneš da se investiraš počinju da gravitiraju i nekako neki spletovi okolnosti se dese koji legnu sami, bude ono što bismo nazvali, neko bi nazvao sinhronicitetom, neko bi nazvao slučajnošću, neko bi nazvao pukom srećom, ali stvari počnu da se dešavaju i ljudi počinju da se pojavljaju. Pazi, to je nešto što svi mislioci ovog sveta da pre ili kasnije spoznaju, od Paula Coelha pa do Junga, znači. Da. Ali svako objasni na drugi način, ali to je neki, da. neki otprilike. Ono što je takođe velika i fascinantna stvar u vezi sa filmom koji si napravio, i što je meni, kažem, intimno, beskreno važno, je činjenica da imenovanjem na pogrešan način, stvaranjem odnosa prema osobama na pogrešan način, na primjer, govoreći o posebnim potrebama, dakle, eliminišući tim jedan ceo spektar života ljudi, s jedne strane, s druge strane, tretirajući ih konstantno kao decu, jedna od najvećih tabu tema, ne jedna od, možda čak i najveća tabu tema u kontekstu socijalne zaštite, kada govorimo o osobama sa smetnjama i sa teškoćama, jeste njihova seksualnost. Njihova seksualnost, njihov ljubavni život, o kojem se nikada ne govori, niko ne govori i niti se zna da postoji i apsolutno se ne tretira. Time što se o njemu ne govori, on se ne tretira. I postoji ogroman problem, a naravno u tretiranju toga, u odnosu prema tome za početak, a onda o posledicama koje takav odnos, odnosno nepostojanje odnosa ima, to su priče koje mogu se čuju iz tih centara, to su horor priče u ono, i to je još eufemizam kada smo ih preveli na taj način. Kada si napisao scenarijo? Pa ja sam scenarijo napisao 2016. godine. Dobio sam neku vrstu rezidencije Kanskog festivala, gde sam u Parizu zapravo proveo neko vreme u vrlo nekim fancy okolnostima, gde sam, primao neku vrstu plate i živeo u ogromnom stanu na Pigalu i trebao da pišem taj scenariju. Međutim, nisam nešto, bog zna šta, napisao tu, ali sam dosta imao vremena da razmišljam i da nekako sa distance uobličim tu priču. A u isto vreme sam negde krenuo već da
da odlazim u Sremčicu sada ponovo i da prosto nekako razmišljam o tome ko bi bili ti junaci koji bi mogli da glume ove koje sam ja već smislio i napisao. Tako je taj odlazak tamo i scenariju su nekako paralelno išli da bi u jednom trenutku došlo i finansiranje i pojavile su se i pare i već neka mogućnost da se taj film desi. I onda su se nekoliko okolnosti srećnih desile da zapravo mi dobijemo neku vrstu punog poverenja da možemo da nastavimo naš rad u domu i da prosto u tom trenutku više nije bilo nikakvih ni administrativnih prepreka da, da možemo da prosto za početak pronađemo glumce i da vidimo ko bi to mogao da glumi. I onda smo krenuli jedan workshop ili šta god kako to sad bi zvali, neku školu glume, gde su sad krenuli oni koji su bili najuporniji. Rekao bih, oni koji su bili najuporniji, a koji su i koji nisu lako odustajali. I onda smo u tom procesu otprilike i došli do naših glavnih junaka, koji, to je trajalo dugo, to je bio jedan jako neizvestan i spor proces, jer to je nešto što nisu postojala nikakva prethodna iskustva, jer tako je, ja nisam znao da iko, bilo je osoba sa smetnjama u razvoju kao jednog lika uglavnom nekom, u nekim marginalnim ulogama, ali nije bio film u kome oni igraju glavne uloge i to nikakvo iskustvo prethodno u tome nije postojalo i nismo prosto ni znali na šta da li ima na šta da se oslonimo, znaš, da li postoji neka metodologija koja bi bila primenjiva, znaš, kao kada učiš nekoga da crta, pa znaš, kao ima neka pravila koja je sad linija, sad kriva, pa kuća se crta, pa onda lik, pa da. Znaš, ovde je sve bilo tako, jedna praznina. Da. I onda sam se ja setio da u stvari, pa zašto bi ja njih tretirao drugačije nego bilo kog čoveka koga učim glumi. Znaš, i onda sam shvatio, ok, sad ću da primenim istu metodologiju koju primenjujem bilo sa kim kad radim, pa ću da onda strpljivo vidim, znaš, dokle može, dokle ko može. Znaš, nemaju ni svi iste ni mogućnosti, niti imaju isti talenat, znaš, isto neka vrsta talenta je za to potrebna. Pa ćemo da vidimo, znaš, koliko može. I tako smo krenuli, ja sam ono vrlo to, kako da kažem, strpljivo korak po korak radio i pomerao svaki put ono zadatke da budu sve kompleksniji i kompleksniji, da bi na kraju došli do nečega što se vidi u filmu, a što je bio jedan ogroman rad. I moram da kažem da nije bilo poverenja sa njihove strane, da se poverenje u mene i u ljude s kojima sam ja to radio, to se nikad ne bi desilo. Znači, to je isto jako bitno. Znaš kako je u Sremčici, ono, ili u svim tim sličnim institucijama, neko dođe jednom i više ga nikad ne vide, ili to, znaš, imaš razne ljude koji su to kao zainteresovani za to. Kratkotrajno, kao i mnogi, znaš, ono, vrste aktivizma koje su, da, instant aktivizma, znaš, sad, to je ono, neka tema. Posebno što je aktivizam vrlo često samo sredstvo drugim ljudima da budu cool. Znaš, tako je, to, znaš. Tako i onda se pojave tu razni ljudi, znaš, ali niko se tu ne zadrži. I onda oni isto imaju, ljudi koji žive tamo, isto imaju jednu vrstu odboja prema takvom, kako bih rekao, zbližavanju sa tim ljudima, jer znaju nekad da nekad i namere nisu baš sasvim jasne. A i ta vrsta zbližavanja je opet jedna emocionalna investicija u životu koja već oskudeva ljudskim kontaktom svakako, i onda razočaranje iznova u sve te ljude je ogromno, i onda na kraju se negde nauče da prestanu da veruju. I to onda postane normalan proces odnosa koji dublje samo stvara jaz između takozvana dva sveta. Da, i onda su oni tu, znaš, oni isto prepoznaju sve te fine nijanse, sve te
sve te potekste koji ljudi obično misle da su nevidljivi, da, sve te persone koje mi izgledimo, koje mislimo da su nevidljivi, oni to te razoružaju odmah na prvu i onda, znaš, nema šta tu. To je što je i idemo, kako se zove, vrlo otvoreno u sve da. To. Dakle, ti si se negde u Parizu našao u jednoj poziciji kao Valjarevićev junak u romanu Komo. Zbog koga sam imao puno problema u životu, baš zbog Koma Srđana Valjarevića. Čak sam, to je jedini sudski proces u mom životu koji sam vodio sa gradskom bibliotekom u Beogradu oko romana Komo. Šta, previše dugo ostao kod tebe? Previše dugo ostao kod mene, ja sam nešto otputovao tokom nekog leta i onda sam dobio tužbu od biblioteke, ja sam naravno vratio knjigu, kupio još knjiga što je zahtevalo, što je biblioteka zahtevala, međutim oni su u tom već podneli tužbu protiv mene. Aha. I onda se taj sudski proces vodio jedno 5 godina da bi na kraju bio oslobođen, ali sam morao da platim neku taksu sudsku jer su me oni već tužili, onda sam ja platio tu taksu. I to je tako prošlo još jedno 5 godina, dok me jedno jutro nije pozvao sudski izvršitelj da mi naplati sada jedno 5 puta više istu tu taksu koju sam platio 5 godina ranije. Sreće, moja majka je sačuvala priznanicu, pa smo se i onda još... dakle, ti si druga osoba u mom životu koju znam da je izvršitelj dolazio zbog knjige. tako je, ali bilo je još, čitao sam o tome i u novinama čak. Da. To ti je snaga države. Da, to je snaga, znači za knjigu će za da ti utjeraju. Za knjigu možeš da robijaš, ali za... ali neke druge stvari neke ljudi druge neće vidjeti dan robije nikada. Tako je.